Znači, svi sindikati u oblasti zdravstva i socijalne zaštite na nivou Republike Srbije uputili su vladi Republike Srbije sledeći zahtev. Pod 1. Izuzimanje zaposlenih u delatnosti zdravstva i socijalne zaštite od umanjenja zarada. Pod 2. Zaključivanje posebnih kolektivnih ugovora za oblast zdravstva i socijalne zaštite. I pod 3. Jedinstveno sagledavanje svih zaposlenih u javnom sektoru, a povod je zakon, novi zakon o platnim razredima. Uprko svim dosadašnjim pregovorima u ministarstvu i u vladi Republike Srbije i uprko svim našim naporima svih sindikata da se dođe do nekih dogovora i da se ispoštuju neki naši zahtevi, vlada se oglušila o sve te zahteve i naši sindikati odlučili su jedinstveno da 5.11. u Republici Srbiji zdravstvo stane. Znači, proglašen je jednodnevni štrajk u oblasti zdravstva i socijalne zaštite u celoj Republici Srbiji. Samo još da kažem, hvala vladi Republike Srbije, ujediniteljima svih naših sindikata, i nadam se da ćemo uspeti u našim zahtevima uz naravno podršku svih građana, jer mi nismo neproizvodna delatnost, mi smo pre svega proizvodna delatnost koja proizvodi zdravlje i život. Daću reč mojim kolegama i koleginicama i kolegama da dalje pričaju o štrajku koji će se obaviti ovde u našoj ustanovi i u ustanovama u okrugu Pirota.